Pomozi Bog, dragi moji gledaoci. Danas je 4. januar 2020. godine. Praktično je još uvek nova godina, tek smo tu. Hteo sam da vam napravim ovaj program za novu godinu, ali nije se moglo. Bilo je neki obaveza i tako nešto. Nije se dalo do danas. Znači, danas je, evo, verovali ili ne, 11 sati i 42 minuta uveče. Tek vam sada pravim ovaj program koji se zove Prava religija 86. Šta ću da je nazovem? Nazvaću ovaj program, recimo nisam do sad razmišljao o tome, ali nazvaću ga recimo Nova crkva. Znači kao razlika između nove crkve i starih crkava. Jer to će biti glavna tačka ovoga programa, pa verovatno tako, eto. Ajde vam, pošto kada već pričamo o tome, ajde vam onda kažem i o čemu ću vam da pričam. Znači, prvo ovako, čekajte da vam prvo kažem temperaturu. Temperatura kad sam gledao pre 2-3 sata bila je u Beogradu 2 stepena i osjećala se 2, a u Torontu je bila 2 i osjećala se kao -3. A juče, kad sam razgovarao sa Stevanom Grbićem, bilo je u Beogradu -1, a osjećalo se kao -2, a u Torontu je bilo 7 i osjećalo se kao 7. Znači, temperatura razlika oko 9 stepeni. Bilo bolje kod nas nego kod vas. Interesantno. Ima i to, nekad se desi. Znači, o čemu ću vam danas da pričam? Biće ovako, daću odgovor Josipu Gaviću. To je jedan moj gledatelj koji me gleda, izgleda dosta. Imao sam sa njim jednu prepisku, pa možda ću da vam i tu prepisku pročitam, pošto iz te prepiske može nešto da se nauči, ali nisam mogao da mu odgovorim kako treba sa tom prepiskom, pa ću sad da dam malo bolji odgovor kroz celu emisiju. U stvari, on me inspirisao da ova emisija ima format koji će imati. Eto, to je zahvaljujući Josipu Gaviću da ću da pričam o ovim stvarima o kojim ću da pričam. Eto, znači, vidite kako vi imate uticaj o čemu će da se priča u mojim emisijama. Ja slušam moje gledaoce i gledam šta njih interesuje i onda koliko je to moguće ja onda se toga i držim, mada nekim gledaocima ne mogu da izađem u susret odmah jer imam drugih susreta, ne mogu svima da odgovorim na sve želje, to je nemoguće, znači biram ipak ono što mi je lakše ili dostupnije ili što osjećam da je
važnije za sada, znači prvo odgovoram takvim gledaocima. A one druge ostavljam za kasnije. To ne znači ako vam nisam odgovorio još, da vam neću odgovoriti u buduće. Dobro. Znači sve ima neki svoj red i mora tako da se malo strpite koji ne dobijate odgovore odmah. Evo ovako, znači šta je danas, znači subota, kasno uveče, pravim vam program, jesam li rekao, jesam, temperaturu, da jesam. Vidi ovdje imam i drugačije, neke malo od juče. Dobro. 7-8 bilo je u Torontu, a kod vas je bilo -1. Dobro, znači bili smo skoro 10 stepeni bolji od vas. Ali evo danas nismo, negdje smo u blizini sada, danas. Dobro, ajmo onda na tačke. Znači prva tačka, odgovor Josipu Gaviću. Vrlo je dobro pitanje i važno postavio i zato ću da ga gledam da ga odgovorim kako treba. Druga tačka, vidi. Druga tačka, razlike između onoga što ja propovedam i praktično svih drugih crkava. Aha, pa to znači imam samo 2 tačke. Nema više, evo. Doduše ova druga tačka ima 10 podtačaka, to su te razlike. Prva razlika, druga, treća, četvrta i tako dalje. Pa dobro, onda ajde onda da pođem u odgovaranje. Trebao bi da pomenem i ove 10 ovih tačaka, ipak je to dobro pomenuti na početku, to je ipak deo sadržaja. Ovako, znači razlika, samo ovako ukratko, a posle ću malo više da o tome kažem nešto. Znači ovako, 10 razlika, to su samo 10 za danas, a ima ih mnogo više. Ali izabrao sam nekih 10 kao bazu, kao bazične, kao osnovne. Da vam kažem, znači razlike između onoga što vam ja propovedam i praktično svih drugih crkava su ove. Najosnovnije. Prvo, duhovno značenje Božje reči. Mnogo važnije od bukvalnog smisla. Drugo, Gospod je jedina osoba, to jest jedna osoba, a ne 3. I u njemu je sveto trojstvo. Znači, samo ukratko to. Treća tačka. Sve crkve su prošle. Znači, sve crkve su sad stare crkve. Došla je nova crkva. Ajmo dalje. 4. Isus nije sin Marijin više. Nije Jevrejin. Niko to ne zna od svih crkvi. Samo to možete da čujete od mene. 5. Čuda nisu poželjna jer teraju u verovanje. A to nije poželjno. Verovanje treba da dođe iz slobode, iz čovekovog izbora, a ne iz nekog prisiljavanja. Čuda prisiljavaju. Dobro, samo ne, znači ukratko da kažem. 6. 10 Božjih zapovesti su obavezne za držanje. To vam slabo ko priča. Samo ja. Priznaju oni da 10 zapovesti kao treba držati, ali ne insistiraju. A to je mnogo važno da se ne bi na tome i insistiralo. Ajmo dalje. 7. Brak na nebesima je najveća radost koja nas čeka na nebesima.
savršen partner čeka na nebu. Znači, to niko vam ne propoveda. To niti katolička crkva, niti pravoslavna crkva, niti ovi protestanti, niko o tome ništa ne zna i ne govori. Jedini muslimani govore o 72 robotkinje koje čekaju ove čuvene muslimane da im budu za seks. Oni o tome govore, ali oni to neispravno govore, to nije istina, ali da ima brak na nebesima, to je istina. Znači, to je istina. Znači, i to u tome oni su opet bliže istini, jer oni bar govore o nekim ženskima. Oni sanjaju o mnogim ženskima, a nije baš tako, ali ipak su u pravu kad misle i veruju da će biti i na nebesima odnos između muškaraca i žena. 8. tačka. Vaskrsnuće je u trenutku smrti, duh dobija novo telo, zemaljsko telo nikada ne uskrsava. 9. tačka. Gospod je gospod i pakla. Večno se brine i o grešnicima, ne dozvoljava veće mučenje od zasluženog. I 10. tačka. Karakter duha određuje večni život duha. Ljubavi koje je razvio u sebi, taj duh, ne plaća za grehove koje je počinio na zemlji, već za grehove koje će činiti posle, nakon takozvane smrti, u paklu, jer je razvio u sebi takvu prirodu, negativnu. Zato se kaže zlorađenje, gotovo suđenje. Već si osuđen samim tim što si postao takav karakter. Kad uradiš zlo, ti postaješ ta vrsta čoveka, ti si već kažnjen. Sve da te niko ne tuče, ti si kažnjen jer si postao takav, ne valjao. Dobro, znači to je samo ukratko bilo. Pa ću možda kasnije, znači ja ću se kasnije malo da vratim, da kažem malo više o ovim tačkama. Eto. Sada daj da dam odgovor Josipu Gaviću. Evo. Aj sad da ja njega nađem ovdje. Evo ovako, sad ću da vam pročitam moju konverzaciju sa Josipom. Josip ovako piše u sredu, u 3:10 posle podne po mom vremenu. Danas je subota, znači pre 3 dana. Gledam vaše dosta emisija. Valjda misli dosta. Gledam vaših dosta emisija, ne znam. Ja sam katolik, kršćanin i ne vidim gotovo nikakve razlike u naučavanju vjere. Evanđelja su ista, sve se isto tumači. Onda čemu te podjele među kršćanima, katolicima i pravoslavcima? Govorimo o vjeri, ne Vatikanu. Vatikan može biti ovakav ili onakav, dobar ili loš, a bit same vjere je isti potpuno. Svaka riječ u evanđelju koju vi tumačite, ja sam slušao da svećenici tumače potpuno isto, ono o gradnji hrama za 3 dana, pa o Petru, o farizejima, sve potpuno isto pričate. To on se osvrće na moju prošlu emisiju u kojoj sam ja govorio o takvim stvarima, o Petru i o hramu i tako. To znači ima tu sličnosti, dobro. Ono o gradnji hrama za 3 dana, pa o Petru, o farizejima, sve potpuno isto pričate. Rekao bih što 100% kao da slušam nekog katoličkog svećenika, nikakve razlike. Zato mi je nejasna podjela.
Tako kaže Josip. Josip ne vidi nikakvu razliku. Eto. Ajde vidim šta sam ja odgovorio. Moj odgovor tog istog dana u 4:34 poslijepodne. Josipe, hvala na komentaru. Razlike između moga tumačenja i tumačenja katoličkih i pravoslavnih sveštenika su ogromne, osim na površini. Čudi me da to ne primećuješ. A ja mislim da ja kažem primjećuješ. Ja pokušavam da se malo prilagodim i ekavskom kojim Josip govori. Primjećuješ. Vatikan, kažeš, može biti loš, može biti dobar. Ja ga citiram. Vatikan ne može biti dobar, ja kažem. Razlozi su mnogobrojni. Ako ne uviđaš, neću te ja razuveravati. Kažeš nikakve razlike, citiram po znacima navoda. Neka ti ostane tako. Možda jednog dana da mi pošalješ drugačiju poruku. Očigledno nisi gledao mnoge od mojih programa. Pa da, čim znači ne vidi razliku, onda znači ili nije gledao, ili čovjek stvarno ne razume razlike. Onda meni Josip odgovara. Ako sam vas razumio, vi pripadate slobodnim kršćanima bez da ste nekom naklonjeni, da vjerujete u evanđelja i pismo i da potom živite i tako vjerujete u spasenje. Malo tu Josip piše evanđelje malim slovom i pismo, sveto pismo isto malim slovom, znači ne pokazuje baš neko veliko poštovanje prema tome, ili možda čovjek tako modern čovjek pa piše sve malim slovima. Ali to su, pismo je jedno, to treba pisati velikim slovom. Aj Božije, tu nema baš. Malo slovo nije za opravdanje, osim ako čovjek totalno ne zna ništa o tome. Dobro, ajmo dalje. Dalje onda ja odgovoram. Ja vjerujem u pismo i evanđelja, ali sa pravilnim tumačenjem. Stara hrišćanska crkva je prošla jer je sve izvitoperila. Nova hrišćanska crkva je počela 1757. godine i ona opet razume sve ispravno, jer je Gospod Bog Isus Hristos naučio i vodi. Ajmo dalje. Odgovor Josipov. Ja sam samo htio reći, možda sam krivo napisao, pa me niste razumjeli da mnogi svećenici potpuno tumače pismo i evanđelja kao vi. Možda sa nebitnim razlikama mnogi kritiziraju Vatikan kao i vi. Evo, jedan poznati hercegovački svećenik je javno kritizirao Vatikan što su proglasili Ivana Pavla II. Svetim. On smatra da je Ivan Pavao II. Demon. Fra Jožo Radoš javno je biskupe i kardinale imenom i prezimenom prozvao za homoseksualnost. Zato kažem da ima svećenika koji žarko navještaju evanđelje kao vi. Tako kaže Josip. Nisu svi isti, ali oni pravi jesu manjina, kaže on dalje. I onda dalje nastavlja. Neki katolici ne slave Novu godinu, kažu da Babilonci slave taj dan kao okretaja zemlje oko svog božanstva sunca, kao godišnji period svega, kao godišnji period. Svega tu ima sad koliko je to točno. Dobro, to je točno da zemlja se ne okreće oko sunca, to je točno. I da je to paganski ili poganski
praznik i to je točno. Ajmo dalje. Nastavi da gledaš, to sad ja, pardon, izvinite, ja nekad zaboravim. Sad ja dajem odgovor Josipu. Nastavi da gledaš moje emisije, govorim čiste istine. Daješ mi povod da kažem nešto o tvojoj poruci meni u mom budućem programu. Pomenut ću tvoje ime osim ako mi kažeš da ne želiš. Vatikan nije dovoljno samo kritizirati. Treba bežati od njega kao od pakla, kao što i apostol Pavle govori. Apostol Pavle govori, pročitat ću vam posle šta je apostol Pavle rekao. Vatikan je antihrišćanska institucija već odavno i odgovoran je za milione mrtvih i milijarde svojih u paklu. To nam je objavljeno na nebesima. Znači, to nije neka moja pamet, to znamo od Gospoda, tako nam je rečeno na nebesima, da je ovo slučaj, ovo što ja rekoh. Josip odgovora, kad kažete objavljeno na nebesima, na što mislite i kako? Opet Josip piše nebesa malim slovom, nešto mi ne pokazuje poštovanje prema nebesima, ali eto, ja mu opraštam, nije to ništa, čovjek možda ne zna. Kako se pouzdano može znati šta je objavljeno na nebesima osim Biblije? Opet Josip i nebesa i Bibliju piše malim slovom. Ajmo dalje. Sad ja odgovaram. Bibliju ne razumete. Očigledno, niko. Ne hvatajte se za nju. Za razumevanje čitaj Emanuela Swedenborga u PDF formatu besplatno. Linkovi su ispod moje prave religije 84. Za 7 knjiga, ja mislim, Swedenborgovih. Na nebesima nam je objavljeno mnogo, ja nastavljam. Stalo u preko 30 knjiga. Za katoličku crkvu nam je rečeno da je misterija, Vavilon veliki, majka prostitutki i gnusoba zemaljskih. Sve pod znacima navoda, to tačno piše u Svetom pismu, a tako nam je Gospod rekao da se to odnosi na katoličku crkvu. Znači, ovo nije naše, ovo mi ne govorimo sami od sebe, nego to nam je rečeno od Gospoda, a i u Bibliji piše. Koje se sve pominje u knjizi Otkrovenja, 17. glava, 5. stih. Nemoj da tražiš spas tamo, nećeš ga naći. To je moj prepis ili prepiska sa Josipom Gavićem. I tu se završava i sada se nastavlja moj odgovor. Ajde da vidimo šta sam ja ovdje napisao, možda ću nešto da ponovim, ali dobro. Odgovor Josipu Gaviću, kaže nema razlike između moga predavanja i predavanja učenja katoličke crkve. Ima ogromne razlike. Vatikan može biti dobar ili loš, kaže on. Ne može. Bit same vjere je isti potpuno, kaže. Nije. Sve potpuno isto pričate. Nije tačno. Kao da slušam nekog katoličkog svećenika. To mi nije za kompliment ako tako zvučim. Dobro, možda tako samo na izgled, na površini. I ponekad, jer kad pričam samo o bukvalnom smislu, da, onda je isto, sve isto. Nikakve razlike, dalje on kaže, a ja kažem velike razlike, zato mi je nejasna podjela. Podjela, valjda će biti jasnija kad ja završim ovu emisiju. I onda dalje kaže još jednu primjer, kaže sa nebitnim razlikama. Sa nebitnim razlikama, znači nema bitnih razlika između
nove crkve, koju ja propovedam, i bivše prošle crkve, čije vreme je prošlo, jer su pogazili sve i izvitoperili sve. Ajde onda sada da kažem nešto. Ajde ovako. Ovako sam napisao. Vidi spisak katoličkih problema, prava religija 65 od 16. juna 2019. 5. tačka govori o tome. Evo, u ovoj knjizi ja ću da idem do 5. juna. Evo je 65. Prava religija 65. Evo vidite. A prava religija 65, vidite, našao sam je. Prava religija 65. I sad idem na 5. tačku. Peta tačka, evo vidite, sad ću da je samo, znači, ponovim te stvari. 5. tačka, vidite. Lepo piše 5. tačka. 5. Kaže, u to doba bio je taj N.A. poziva Darka u pomoć. Darko, ovo ide na tvoju dušu, šta vječito huli na katoličku crkvu, jer ja sam u toj emisiji rekao neke stvari. U stvari mislim u jednoj drugoj emisiji da sam ja to rekao, možda u emisiji 64, nisam siguran, ne mogu da je nađem sad na YouTube-u. Nisam je našao, danas sam tražio, ne znam gde je, ali vidi ovo. Odgovor. Sad ja dajem odgovor. U nekoliko tačaka, ne znam koliko sam tačaka ovdje, dao sam samo 16 tačaka, u jednoj emisiji pre toga dao sam 39 tačaka, ja mislim, zašto katolička crkva nije hrišćanska crkva. Evo ovako, ajde sad da pomenem tih 16 tačaka nekih koje sam napisao, znači skratio sam onu listu od 39 na 16. Evo ovako, prvo, katolička crkva huli na Boga, 6 do 7 miliona dečaka su zloupotrebljeni u katoličkim crkvama samo u SAD-u, u United States. To nije moja cifra, to nam kazuju ljudi koji se bavili ovim problemom mnogo godina, znači znaju o čemu pričaju. Druga tačka. Treći čovjek u katoličkoj crkvi, Pell, P-E-L-L, u zatvoru zbog silovanja 2 dečaka. Dokazano na sudu. Porota dokazala, a on je silovao ih mnogo više, ali za 2, eto, ima dokaz. A koliko ih je on silovao, samo Bog zna, možda 100, ali nema legalnih dokaza još uvek. Katolička crkva ne progoni takve razbojnike iz crkve, već ih krije i štiti. Znači, to je opet protiv katoličke crkve, tačka. Treće, sveštenici se ne žene, već koriste monahinje za seks. To ima na YouTube-u da vidite šta monahinje pričaju, šta im se radi u katoličkoj crkvi. Pogledajte malo pa ćete da vidite. To su svedoci zloupotrebe od sveštenika, takozvanih celibata u crkvi. Hrpe kostiju male dece se nalaze ponekad ispod manastira. Licemeri, jedno pričaju, drugo rade, čitajte svedočanstva monahinja. Užas. Dalje, znači protiv katoličke crkve sam rekao. Četvrto, prave kipove koji su zabranjeni u 10 Božjih zapovesti, dobro, to nije bitna velika stvar, ajde da to oduzmem. Peto, obožavaju Mariju, majku Božiju, koju Gospod Isus Hristos nikad nije nazvao majkom, već samo ženom. I nije majka Hristova. Oni to ne znaju, znači,
kakva je njihova teologija kada oni ne znaju da Marija nije više majka Hristova, da je Hristovo telo, totalno božanstveno i da je odbacio sve zemaljsko, sve telesno od sebe i ima sad božansko telo koje nije proizvod majke Marije, nego je božansko, nema poreklo zemaljsko. Dalje, 6. Ne daju vino u crkvama za pričest, već samo hostiju. 7. Imaju pogrešan datum za Božić, 25. decembar. Dobro, tu nisu sami. To sve crkve. 8. Ne potenciraju držanje 10 Božjih zapovesti. Veliko. 9. Ne propovedaju pravo pokajanje, već autoritet crkve da oprašta grehe. 10. Daju papi vlast nad dušama, što samo Gospodu Isusu Hristosu pripada. On jedini može da oprosti grehe. To je pogrešno tumačenje nekih stihova iz Biblije. 11. Udružuju se sa muslimanima koji negiraju svu hrišćansku religiju. Po muslimanima Hristos nije razapet, 2. Hristos nije uskrsnuo, 3. Hristos nije Bog, 4. Hristos je musliman, kažu muslimani, 5. kad se vrati pobiće sve hrišćane, kažu muslimani, a spasiti samo muslimane. 6. Bog se zove Allah, a ne Jehova, znači po muslimanima. 7. Biblija je sva izvitoperena od hrišćana, sva skoro lažna, kažu muslimani. Znači, družiti se sa muslimanima, to je veliki duhovni greh. S njima praviti prijateljstvo. Versko. Može ovako čovjek lično prijateljstvo neko ako hoće da pravi, ali versko nikada. Jer oni su totalno protiv hrišćanstva. Od hrišćanstva ne ostade znači ništa. Samo laž i prevara. Ako je sve ovo istina što muslimani kažu, onda od hrišćanstva nije ostalo ništa. Znači ne može i jedno i drugo. Mora da bude ili jedno ili drugo. Znači s njima nema kompromisa. 12. U crkvama više se bave politikom i propagandom nego verom. To već poznata je stvar. 13. Propovedaju globus, a ne ravnu zemlju, što je dokaz da su daleko zalutali i od fizičkih istina, a kamoli još više od duhovnih. Jer Gospod kaže u Jovanovom evanđelju 3.12, kad vam kazah ono što je zemaljsko, pa ne verujete, kako ćete verovati ako vam kažem ono što je nebesko? Drugim rečima, ako katolička crkva ne razume zemaljske stvari, kako će razumeti nebeske stvari? Psalm 104.5 kaže, utvrdio si zemlju na temeljima njezinim, da se ne pomeri na vek vekova. Znači, Biblija kaže da se zemlja ne pomera. Drmam ovo. Stavio sam ovo, pa koleno malo gurnem, gdje sam stavio kompjuter, moj laptop, pa onda drma mi se kompjuter, da sad sam se malo odvojio da to ne radim. Znači, tako piše u Bibliji, znači koju katolici ne priznaju i ne prihvataju ili govore suprotno njoj. Utvrdio si zemlju na temeljima njezinim, da se ne pomeri na vek vekova. Znači, zemlja se ne pomera, niti će se pomeriti na vek vekova. Tako piše u Svetom pismu. Znači, sve ove druge teorije da se zemlja vrti oko sunca, to su sve znači gluposti, ako verujemo u Bibliju. Ako ne verujemo, to je druga stvar. To je Psalm 104, stih 5. Ajmo dalje. 14. tačka
imaju teleskop koji se zove Lucifer. Od svih imena na svetu koja postoje, katolička crkva nazvala svoj teleskop Lucifer. Alo, pa zar to nije simptomatično? Ma neću o tome više da govorim, to ne moram valjda i to da govorim da je to užasno simptomatično. Jel treba i to da dokazujem? 15. Neće da obznane da nije bilo leta na mesec. Katolička crkva. I 16. Heliocentristi su i podržavaju nasilne laži. Kako mi je onda to crkva prava i kako mi je to onda, Josipe, kako možeš da kažeš da su moja predavanja ista? Šta si rekao ovdje? Čekaj da te opet citiram malo. Gde sam tu? Da nađem ovaj zadnji. 86. Šta kažeš? Šta kažeš ti tu, Josipe? Vidiš, sve potpuno isto pričate. Pa je li ovo potpuno isto? Vidiš ti šta sam ja sve zamerio? Kao da slušam nekog katoličkog svećenika. A nemoj to da kažeš, Josipe, again, ponovo. Nikakve razlike, kaže Josip. Nisi onda gledao moje programe, a kažeš mi da si gledao veliki broj mojih programa. Sa nebitnim razlikama. Znači, razlika između mog predavanja i predavanja ovih katoličkih sveštenika su sa nebitnim razlikama. Ne znam, svrbi me nos, valjda mi je, kao da mi je ovaj vazduh ovdje suv. Ok, ajmo dalje. Znači, dragi Josipe, odgovorio sam ti sad malo više, tako da vidiš da su razlike mnogo bitne, a ne nebitne. Ajde da ti nešto sad kažem i šta je apostol Pavle ili Pavao, ako hoćeš na hrvatskom, rekao u drugoj poslanici Korinćanima 6. glava. Evo ovako, to može da se odnosi i na katoličku crkvu, mada se odnosi i na druge stvari. Obično je se biblijski tekst odnosi na više nego jednu stvar. Ali evo da ti pročitam šta piše 6. glava, znači druga poslanica Korinćanima, 6. glava, da počnemo od stiha 14. Ne vucite tuđeg jarma s nevernicima, jer šta ima pravda zajedničkog s bezakonjem? Šta ti imaš zajedničko ako nisi pedofil sa onim kardinalom čuvenim australijskim koji je u zatvoru 8 godina, koji je dokazani pedofil? Šta ti imaš zajedničko sa njim? Ili kakvu zajednicu ima svetlost s tamom? Kako da se slaže Hristos s Velijarom? Ili Belijarom? Zavisi kako Grci ili Latini govore malo drugačije. Ovi kažu V, ovi kažu B. Jedni kažu Vavilon, drugi kažu Babilon. Grci kažu V, a Latini kažu B. Ajmo dalje. Ili kakav udeo ima vernik s nevernikom? Ako si ti vernik, ako ti držiš zapovesti, kakav ti udeo imaš sa ljudima koji ne drže zapovesti? Ili kako se slaže hram Božji s idolima? Jer smo mi hram Boga živoga, kao što reče Bog. Uselit ću se u njih i živeću među njima i bit ću im Bog i oni će biti moj narod. Zato iziđite od njih, od ovih ljudi koji rade sve ovo što sam pročitao
u 16 tačaka, a ima mnogo više tačaka. Ja sam nabrojao u prethodnoj emisiji, mislim, 39, a nije ni to bijala ceo spisak. Ima još mnogo više. Iziđite od njih, odvojite se od njih, govori Gospod, ne Dragan. Gospod govori, ne dirajte što je nečisto. Ja ću vas primiti i bit ću vam otac. I vi ćete meni biti sinovi i kćeri. Govori Gospod svemoćni. To ti je poruka od apostola Pavla, ako veruješ u Sveto pismo, ako si pravi hrišćanski vernik. Znači, nemoj da kažeš da ja ovo govorim, jer ovo ja uglavnom propovedam, a govore Božji ljudi koje ti, siguran sam, poštuješ. Poštuješ valjda Pavla, a poštuješ i druge. Siguran sam, kad već gledaš moje emisije, nisi valjda neki bezveznjaković. Ajmo dalje. Idemo sada na one mojih 10 tačaka u čemu se razlikuje moja religija ili nova crkva hrišćanska od svih prethodnih crkava. Evo vam. Razlika ima mnogo, ali evo vam 10. Evo vam 10 da navedem. Duhovno značenje Božje reči, mnogo važnije od bukvalnog smisla. To sam vam rekao, 41. Možda ću uspjeti ovog puta da održim, da ne pređem sat vremena. Dobro je. Duhovno značenje Božje reči, mnogo važnije od bukvalnog smisla. Vi znate, rekao sam vam, ne mogu vam sve odmah dokazati u svakoj emisiji, ali ako me budete gledali, stalno dokazivaću i pokazivaću i jednog dana ćete shvatiti da sam u pravu. Svaka reč u Svetom pismu opisuje Gospoda Isusa Hristosa. Znači, svaka reč ima duhovno značenje pored onog bukvalnog značenja. Mnoge takve situacije su vam poznate, kao što sam prošli put govorio, da hram ne znači hram, nego Hristovo telo, da roditi se nanovo ne znači roditi se, ući u utrobu matere svoje, pa se ponovo roditi, nego znači preporoditi se duhovno. Znači, to neke stvari znate već, ali mnoge druge reči ne znate im značenje. Sve reči u Svetom pismu imaju i druga značenja, duhovna značenja. Taj jezik vam je totalno nepoznat. Zato kad čitate Bibliju, nekad je dosadno čitati Bibliju, jer Biblija govori o nekim ribama, o nekim planinama, dolinama, imenima mjesta, generacijama, zemljama, a ono ništa se ne odnosi na fizički svet, nego sve se odnosi na duhovni svet. Ali pošto vi ne znate šta znači Egipat, pošto vi ne znate šta znači riba, pošto vi ne znate te duhovne smisle, duhovna značenja reči, onda to je vama onda zatvorena knjiga. Znači, ne možete da razumete ništa, onda osim ono malo bukvalno, gde ima smisao neki bukvalno. Ajmo dalje. Znači, da se ne upuštam u to, to je živa istina. Cela Biblija govori o Gospodu. Cela Biblija je priča o Gospodu. Znači, kad se govori o Egiptu, ne govori se o Egiptu, nego o Gospodu. Ali vi ne znate na koji način. Znači, ako hoćete da naučite sav taj duhovni rečnik, trebali biste da čitate, recimo, ja vam preporučujem Swedenborga. On ima objašnjenja koja reč znači šta. Nemojte da čekate da čujete od mene, nego učite pre nego što ja dođem na tako nešto da vam pričam. Znači,
odmah vam je to sve dostupno u Swedenborgovim delima. Znači, ko je vredan, neka bude vredan, neka ne čeka na mene. Mada ću ja doći na mnogo toga kasnije, ali ne mogu odmah. Znači, ajmo dalje. Druga razlika je, Gospod je jedna osoba, a ne tri. Jer je u njemu sve to trojstvo. Ne postoji tri osobe, Bog Otac, Bog Sin, Bog Sveti Duh, nego postoji jedna osoba, Isus Hristos, Svedržitelj, i u njemu se nalazi Bog Otac. U njemu je, jer on kaže, Otac je u meni. I šta kaže Filipu, kad ga je Filip pitao, pokaže nam Oca, on kaže, Filipe, zar sam toliko dugo vremena s tobom i još nisi razumio, još me nisi vidio? Ko je vidio mene, vidio je Oca. Znači, to ne znači da je on isti likom kao Otac, nego Otac je u njemu, jer on to posle objašnjava, on i to kaže. Nije što je on isti kao ja, niti ja isti kao on, nego Otac je u meni. Znači, o tome se radi, a ne da je neka sličnost u licu, u telu, ili ko što mormoni nacrtaju dve osobe, pa jedna je Otac, jedan je Sin, totalno isti. I oni misle da su rastumačili Sveto pismo kako treba. Dva Boga, jedan pored drugoga. To su teške bogohule mormonske. Ja sam bio s njima 3 godine, znam sve o njima i napustio sam ih. Nisu od Boga, mada su dobri u nečemu. Mnogo su bolji od nekih drugih hrišćanskih crkava, jer govore da treba držati zapovesti. Vidite, znači, u nečemu su dobri, ali u nečemu opet maše mnogo. Jer nijedan čovjek neće ući u nebesa koji veruje u 3 osobe, jer to je totalno strano duhu nebesa, totalno oprečno duhu nebesa. Znači, ne možeš u nebesa ako veruješ u 3 osobe. Ne možeš ući tamo, da si ne znam kakav na drugi način dobar. Znači, ovako, to vam ja govorim, to malo ko će da vam objasni da je Gospod jedna osoba. Ono što muslimani, ja im uvek dajem pravo za tu stvar, muslimani kažu Bog je jedan. Bog je izmisleći, ne samo da je Bog jedan kao u slozi, nego Bog je jedan u osobi također. Tako da to vam i ja govorim u vezi te tačke. Jer, vi znate, ajde da dam neke sitne tu male dokaščiće, mada je to treba mnogo više reći o tome, ali ajde da pokušavam da budem kratak. Vi znate kad je Gospod dunuo na svoje apostole posle vaskrsenja i rekao im, primite Duha Svetoga. Znači, Duh Sveti, to je nešto nevidljivo, to nije. Osoba mora da ima telo, a Duh je nevidljiv. Znači, to je deo njega, to je nešto nevidljivo. A druga stvar, kad je rekao da je Otac, kad on govori da će da sedne sa desne strane Oca u nebesima, to ne može da bude tačno. Ako je Otac u njemu, onda ne može da bude Otac izvan njega. Znači, da Otac ima svoje telo kao što Sin ima, onda bi njih dvojica, onda ne bi se moglo da kaže, ne bi mogao Hristos da kaže da je Otac u njemu. Jer ne može telo da uđe u telo, može samo duh, duša. Znači, kad se kaže da će sesti Gospod s desne strane Boga Oca, očigledno se radi o prenosnom značenju. Jer sesti sa desne strane nekoga znači biti sila, imati svemoć, biti moćan. Mi kažemo za čovjeka koji nam pomaže puno, mi kažemo on je moja desna ruka. Znači, desna strana znači moć, važnost.
a ne da Gospod sedi s desne strane bukvalno oca. Jer ne može da bude istina da je otac s leve strane sina, a i da je u sinu tek ovako a ne vidi se. Znači, ne može jedno i drugo. Ili je otac duh, to je duša Isusova, ili je drugo telo. Kako god okreneš, ne može da bude jedno i drugo istinito. Ako je duh i duša, onda može da uđe u telo Hristovo i da je tu. Znači neće da sedi tamo s leve strane Hristove, niti Hristos s desne. A ako je istina da imaju dve osobe i da Hristos sedi s desne strane oca, onda ne može takav otac da uđe unutra u telo Hristovo. Znači, ne može i jedno i drugo. Znači, očigledno, neke od tih izjava nisu bukvalne, nego prenosno značenje. Znači, kad se kaže da Hristos sedi s desne strane Boga Oca, ne misli se bukvalno da sedi s desne strane na klupi ili na stolici, nego je to prenosno značenje. A pravo značenje da on kaže ko je vidio mene, vidio je oca. I otac je u meni. Tu nema drugog tumačenja. To su znači već duhovne stvari, očigledno se zna na šta se misli. I ajde dalje, kada je dobro. Znači, Gospod je jedini koji ima telo, a osoba mora da ima telo. Dobro, otac i duh nemaju i nalaze se u njemu. Znači, jedna osoba, a sveto trojstvo je u njemu. Dobro, eto, ja sam to malo zapisao bio, da se prisjetim šta da kažem. Znači, sveto trojstvo je u Gospodu. Znači, samo jedna osoba. Gospod je i Bog, u njemu je sve. I Otac, i Sin, i Sveti Duh. Sve je u njemu. To je ono sveto trojstvo. Ne može drugačije da bude. Jer Gospod kaže u knjizi Otkrovenja, ja sam svedržitelj, prvi i zadnji, alfa i omega. Znači, nema ništa drugo. A i u Isaija kaže da je Bog jedan je Bog. Znači, Isus Hristos je taj jedini Bog. Jedan jedini. Jedan Bog, jedno telo. Znači, jedna osoba. Eto ti. Ajmo dalje. Sad, znači, ajde, tu bi moglo se mnogo više priča, ali, eto, nek bude ta treća završena. Treća tačka, razlika između mojih propovedi i propovedi svih ostalih crkava je i ova. Sve crkve su prošle. Suđenje, poslednji sud je bio 1757. godine u duhovnom svetu. Zadnji sud ili poslednji sud mora da bude u duhovnom svetu, ne može da bude na ovoj zemlji. Kad se sud radi, moraju svi da budu prisutni. Ne može samo, na zemlji nikad nisu prisutni svi. Jer na zemlji su ljudi koji su živi u ovo doba na zemlji i niko drugi. Dok recimo kad se radi sud moraju svi da budu prisutni jer to je javno. Zato je taj sud morao da bude u duhovnom svetu i desio se 1757. godine zadnji sud. O tome mogu da vam kažem mnogo, ali neću ovog puta, jer imam druge tačke da idem, da ih pomenem, a ovo nekad ću vam pričati o tome mnogo više, samo to kao celu emisiju i ne samo jednu emisiju, nego to zahteva mnogo više. Ajmo dalje. Za to ima dokaza mnogo. A koga bude interesovalo, neka me pita kasnije u nekim pitanjima. Ajmo dalje. Katolička crkva, čekaj, šta sam ovo? Sve crkve su prošle. Za katoličko crkvu sam hteo da kažem da je to misterija Vavilon veliki i mater bludnica i gnusoba zemaljski. To sam vam malo pre već
rekao u Otkrivenju 17:5, a protestantska crkva je aždaja, velika aždaja, to su sve izrazi za protestante, stara zmija, đavo i satana. To su sve reči koje Sveto pismo upotrebljava za protestantsku crkvu. I još i vidi ovo, i kaže, opadač braće naše, koji ih tužaše pred Bogom našim dan i noć. Znači, ta crkva nas optužuje pred Bogom. Pa vidite kako mene optužuju. Ovi što veruju, ovi protestanti, da jeste vidjeli koliko se obaraju na mene, koliko me optužuju, da ja nisam u pravu. Ja nisam u pravu, a na znanje došlo od samoga Boga. Ajmo dalje. To je, znači, protestantska crkva, znači nema ništa ni od nje. Upropaštena crkva. Veruju spasenje po veri samo. Ne drže 10 Božjih zapovesti. Smatraju da to nije potrebno, da je Gospod Isus Hristos držao to za nas i sad mi ne moramo. Mislim, šta da vam kažem? To svaki normalan čovjek zdrave pameti zna, tek zato što je Gospod održao svu pravdu i sve zakone i 10 Božjih zapovesti, da ne znači da sad ja ne treba da držim te zapovesti. Jeste održao Gospod te zapovesti za nas, ali trebam i ja da ih držim. Ako Gospod nije ubio, ne mogu ni ja da ubijam. Alo! Ne mogu ja da radim ono što on nije radio. Znači, moram da budem ja isti kao on. Ono što je on radio, moram i ja da radim. Ako je on držao zapovesti, moram i ja da ih držim. Ne mogu ja sad da se oslonim na njega, sve pa on, sve ja ništa. Ja da budem razbojnik, da radim šta hoću. To zdrav čovjek, kao što recimo onaj Pele sa Pala, Pavlović, ono je vrlo pametan čovjek. On tako razume, zato što nije mnogo obrazovan. Ja mislim da Pele nije mnogo obrazovan, ne znam, možda grešim, ali ja imam osjećaj za njega da on razume stvari odmah. Da je, znači, ima zdravu pamet, zdrav razum. Ajmo dalje. Ja ne bi to morao da objašnjavam, recimo, njemu. On to odmah shvati. A nekima moraš da objašnjavaš i bez obzira što objašnjavaš, oni ne razumeju i dalje. Teraju svoje zlo po starom. I kaže ovako, to što sam vam pričao za aždaju, to vam se nalazi u knjizi Otkrivenja, 12. glava, 9. i 10. stih. I aždaja se razgnjevi na ženu, ajde da vam sad nešto i pročitam dalje. I aždaja se razgnjevi na ženu. Žena je nova crkva. To je naša današnja crkva, koja je danas oficijalna crkva. Stare crkve su propale. Nisu više oficijalna crkva, nisu više nevesta Božja. I aždaja se razgnjevi na ženu i otide da se pobije s ostatkom potomstva njezina, koji ostatak drži zapovesti Božje. Znači, nova crkva koja je danas u važnosti, šta je njena osobina? Drži zapovesti Božje i ima svedočanstvo Isusa Hrista. Znači, to je znači karakteristika nove crkve. Drži zapovesti, a ne kao protestanti ne drže. I ne kao katolici koji ne drže. I još neki drugi koji ne drže. Pa čak i pravoslavci, oni delimično drže, delimično ne drže. Oni su najmanje zlo od svih drugih. Ali ne drže niko kako treba. Tako da znači vidite šta je nova crkva o kojoj vam ja pričam i u koju vas pozivam da se pridružite. Znači, bar u duhu,
Ako ne morate fizički ili da kažemo oficijalno, ali u duhu se pridružite toj crkvi. Evo vam ovako. Čekaj, šta sam da rekao? To je znači u Otkrovenju glava 12. stih 17. Znači koji ostatak, znači to je ostatak, mali broj ljudi, ostatak, ne samo sitni, koji drži zapovesti Božije i ima svedočanstvo Isusa Hristosa. Svedočanstvo Isusa Hristosa, znači to je svedočanstvo koje mi imamo unutra u nama, da je Isus Hristos spasitelj, jedini spasitelj, da nema drugog Boga osim njega. Znači, mi to svedočanstvo imamo u duši na mnogo načina. A čak i ako neki nisu vidjeli neka čuda, mi to zasigurno znamo. Jer to je nama pokazano iznutra, tako da mi verujemo. Ja sam vidio i svašta, i čuda, i svašta, još ranije mnogo, ali nije to glavna stvar. Glavna je stvar da mi imamo svedočanstvo unutra i bez čuda. Znači, mi smo ti koji imamo svedočanstvo i držimo zapovesti Božje. To je, znači, o nama se radi. A vidiš, Aždaja se razgnjevi i otide da se pobije s ostatkom potomstva njezina, a mi smo to, znači nove crkve, koji drži zapovesti Božje. Eto, zato nas Aždaja mrzi. Zato nas mnogi ne vole koji neće da drže zapovesti. Lakše je biti grešnik. Nije, lakše je samo na izgled. Kasnije je mnogo teže. Ajmo dalje. Pravoslavci su u greški također kad kažu da Duh Sveti izlazi samo od Oca. To nije tačno. Duh Sveti izlazi i iz Sina. Evo recimo ako znate, znate da je Gospod dunuo na apostole i rekao primite Duha Svetoga, znači Sveti Duh dolazi iz njega, znači ne samo od Oca, nego od Oca i Sina, od Oca u njemu i Sina, znači to je i jedno i drugo. Sad tu imam dosta nekih, imam mnogo citata, neću da vam citiram. Hoću da budem kraći. Evo, sad ću da... aj samo nešto da vam kažem. Kad Gospod kaže, ajde Jovana, samo jednu stvar da citiram. Ako samo da vidite koliko je to normalno što kaže. Evo vidite, bio sam odvojio stranice da vam čitam, ali sam se predomislio. Evo idem ja kod Jovana. Vidim nešto. Jovan, 14. glava, 16. stih, ovako kaže. Ovako. 16. I ja ću umoliti Oca i on će vam dati drugog utešitelja da bude uvek s vama. To govori u 14. glavi 16. stih. A vidi šta kaže u 18. stihu odmah. Neću vas ostaviti sirotne, doći ću k vama. Znači, na jednom mjestu on kaže Sveti Duh, poslaću vam Svetog Duha, a na drugom mjestu odmah posle ovoga kaže doći ću k vama. Znači, Sveti Duh i ja, ista stvar. Na jednom mjestu kaže poslaću Duha, na odmah sljedećem stihu, ne, u 16. u 18. nije sljedećem, nego u drugom sljedećem, kaže doći ću k vama. Znači, Duh Sveti i on ista stvar. Naizmenično se upotrebljava reč ja i Sveti Duh. Znači, očigledno radi se o istoj osobi. Ajmo dalje. Idemo na 4. tačku. Isus nije sin Marijin više, nije Jevrejin, to je što ja učim,
i što Nova crkva uči. Isus nije sin Marijin više, niti je Jevrejin. Niko to ne zna od svih crkvi. Evo, pitajte, idite gde god hoćete u crkvu, idite u katoličke crkve, idite u pravoslavne crkve, idite u protestantske crkve, gde god. Niko to ne zna. Jer Gospod nikad nije nazvao Mariju majkom, nego samo ženom. Da vam ne citiram, to sam citirao u ranijim programima, kad Gospod kaže, nikad on, kad je bila ženidba u Kani, kad mu je rekla Marija da napravi vina, on kaže ženo, ne kaže majko. No, kad je bio na krstu, kad su ga, on opet se obraća Mariji i kaže ženo. I onda daje tu svoju majku dotadašnju, a on je daje Jovanu, da Jovanova bude majka. Jer zna da će kad se uzdigne, kad vaskrsne, da više telo neće biti telesno, da neće biti zemaljsko, da neće više imati ništa zajedničko, ni jedan gen neće više biti od Marije, nego će sve biti božansko, božanstveno. Znači, zato je on nikad nije nazvao majka, nego sve ženo. Tako, ali to recimo crkve uopšte ne primećuju. Oni ne znaju, oni pojma nemaju, to im tako promiče ispred očiju, oni imaju kopreno pred očima, ne vide ništa i onda to im promiče. To lepo sve piše u Svetom pismu, ali on to ništa ne primećuju, niti znaju značenje toga. To čujete samo od mene, zato ja kažem Josipu, Josip ima velike razlike između mojih propovedi i katoličkih svećenika. Ajmo dalje. 5. tačka. Čuda nisu poželjna jer teraju u veru. To recimo, to ljudi ne razumeju i niko o tome ne priča. Svi bi voljeli da vide neko čudo. Međutim, čuda zatvaraju jer kad čovjek vidi čudo, on gotovo više zatvoren, on sad veruje, iako ima tu svakakih greški, svašta, on počne da veruje to. On vidio čudo i gotovo više prestaje da radi. A je važniji od zaprepašćenja čudom. Znači, čovjek je racionalno biće i mora da koristi taj svoj racio. Mora da koristi dok je god živ. Ne sme to da se zatvori nekim čudom. Tako da to ima veliko obrazloženje još zašto. Ne mogu da se upuštam u to i to isto, ali verujte mi, mnogo bolji su oni koji veruju, a ne videše očima i ne opipaše rukama kao neverni Toma. Vi znate šta je Toma rekao? Neću verovati da je Gospod ustao iz mrtvih ako ne stavim svoju ruku u njegove rane. Znači, on hteo da vidi njegove rane na rukama ili već gde je Gospod proboden i u strani gde su ga kopljem proboli i kad je Gospod došao i rekao Tomo, dođe, stavi svoje ruke, vidi da sam ja. I on došao i to uradio i vidio i on pao ničice i rekao Gospode moj i Bože moj. Shvatio Tomo na kraju da je Isus Hristos Gospod i Bog. Ali šta kaže Isus? Ti si video, zato si verovao. Blago onima koji ne videše, a verovaće. Znači, onaj čovjek koji nije video takvo čudo, a opet veruje, znači on je veća duša. Znači, on to shvaća iznutra. Znači, njegova vera nije zbog čuda koje je vidio, nego on to iz duše svoje vadi veru. Znači, on veruje u dobrotu, on veruje u istinu. Znači, on je plemenitija duša. Znači, takvih duša je manje.
A kad vidiš čudo, pa što lako je, onda je verovati kad vidiš čudo, onda je i budala neka možda poveruje. Znači, to da znate, to ja naučavam, to isto niko vam ne govori. Još toga ostaje nerečenog, važnog. Ajmo dalje. 6. tačka. 10 Božjih zapovesti su obavezne za držanje. Niko ne insistira na tome. Sve crkve naučavaju da je Hristos održao te zapovesti za nas. Nije tačno. Nije tačno. Pa ja radim za svoga sina, recimo. Ja radim za svoga sina. Ja mu dajem sve što mu je potrebno za život. Ajde kažemo. A to ne znači da ja ne očekujem od svog sina da i on radi. Pa mora i on da radi kao što sam ja radio. Pa ne može Hristos održao sve zapovesti, a da ne očekuje od nas da i mi radimo tu pravdu koju je on radio. Pa kakvi bi mi bili sinovi njegovi da mi ne radimo ono što je on radio. I kakav bi sin moj bio dobar neki sin da ne radi i ono što sam ja radio. Ako sam ja držao zapovesti, to ne može da se odnosi na njega. On mora isto da drži zapovesti da bi bio dobar čovjek. A ne da kaže, pa moj tata je držao zapovesti. Pa to ne ide, to zdrav razum odmah razumije. Tako, a da mi smo pod istim duhovnim zakonom i Gospod je to lepo rekao. On kaže, ako me volite, zapovesti moje držite. To je on rekao u Jovanovu 14. glava, 15. stih i 21. stih. On kaže, ko me voli, ko zapovesti moje drži, taj me voli. A u stihu 24 kaže, u istoj glavi, Jovanovoj 14.24, ovako kaže, ko me ne voli, zapovesti moje ne drži. Znači, vi koji ne držite zapovesti Božije, Gospodove, a 10 Božjih zapovesti su glavne zapovesti, vi nemoj da mislite da volite Gospoda, jer Gospod kaže, nije tačno, vi se samo pravite. Drugo je ako neko nije znao, to je druga stvar. Ali ako čovjek zna i opet ne radi, onda to je, niste, onda on kaže da vi u stvari njega ne volite. Ako ga ne volite, kako očekujete da budete na istom mjestu gde je on? Znači, ko me ne voli, zapovesti moje ne drži. Jovan 14.24. Vrlo prosto, vrlo jasno. A da vam kažem nešto o 10 zapovesti. Vi znate da su Jevreji imali odaju onu najunutrašnju koja se zvala svetinja nad svetinjama. Ono gde je mogao samo da uđe vrlo retko samo visoki sveštenik. Običan sveštenik nije mu dato, nije mu bilo dozvoljeno da uđe tu. Znači, samo on visoki sveštenik, to je onaj vrhunski sveštenik judejski. Samo je on mogao da uđe tu, a znate li šta je bilo u toj svetinji nad svetinjama, u toj prostoriji koja se zvala svetinja nad svetinjama? Bio je kovčeg zaveta i u njemu 10 zapovesti. 2 ploče sa 10 zapovesti. Znači, 10 zapovesti su svetinja nad svetinjama. Znači, nema tu priče više, trebali, ne trebali. To je, znači, ostaje večno, jer to je svetinja nad svetinjama. Svaka zapovest je svetinja nad svetinjama. Znači, nemojte da se varate u vezi toga. I nemojte da vas crkve varaju. Jer ovo, recimo, ova protestantska crkva, ona se zove Aždaja, jer ona guta milione ljudi, stotine miliona ljudi.
jer ona govori ljudima da je spasenje samo verom. I ja sam vam pričao da je apostol Pavle u paklu zato što je tako nešto naučavao, da je spasenje samo kroz veru. To je, znači oni su aždaja jer gutaju milione, stotine miliona ljudi, učeći ih nepravdu, učeći ih jeres. Znači, to nije tačno što oni uče. Zato i Gospod naziva aždaja. A šta aždaja radi? Guta ljude. Šta ta crkva radi? Guta ljude u paklo. Pakao otvorio usta ogromna i samo guta. Znači, dragi moji, to dobro zapamtite. 10 Božjih zapovesti. Ne igrajte se sa njima. 7. Brak na nebesima je najveća radost. Savršen partner čeka na nebesima nas koji ćemo se udostojiti da uđemo u nebesa. To je nešto toliko lepo, ta ljubav između muškarca i žene je toliko lepa, to samo ljudi znaju koji su bili zaljubljeni. Ovi drugi ne znaju ništa o tome, ali verujte mi i Gospodu Isusu Hristosu, koji je sve to pokazao i pokazao nam bračne partnere koji su u nebesima mnogo godina, stotine, hiljade godina i još više, i koji su odavno tamo i koji su tek došli i koji su kvalifikovani da imaju bračnog druga, večnog. I ta ljubav raste iz dana u dan među tim partnerima, a ne smanjuje se kao na zemlji. Oženiš se u ljubavi, posle 2-3 godine nije ništa ostalo od te ljubavi. Nije tako na nebesima, nego ta ljubav umnožava svaki dan više i više. Tako da nemojte da propustite tako nešto. Da imate savršenog partnera. Nema ništa lepše od toga. Ajmo dalje. 8. To vam ne govore ni jedna crkva. To katolici Josipe niste naučili. To si samo čuo od mene. Ajmo dalje. 8. tačka. Vaskrsenje je u trenutku smrti. Duh dobija novo telo. Ja čitam tu malo. Zemaljsko telo nikada ne uskrsava. Znači, to ti je istina. Kad čim čovjek umre, njegov duh se prelazi, ustaje iz tela i on ima sve udove, sve delove tela kao što je imao i pre smrti. Znači, ima sve, ima kosu, ima nos, ima ruke, ima seksualne organe, ima prste na nogama, sve živo ima. Isto kao što je imao i na ovom svetu. Sada, telo, ono se raspadne, ono se ne vaskrsava. Ono što se govori u Bibliji, da će telo vaskrsnuti, to je simbolika, to je simboličan način govora. Znači, to ima drugo značenje, a ne bukvalno. Ne smete da verujete sve bukvalno što piše u Svetom pismu. Kao što su Jevreji, kad je Gospod rekao hram, oni mislili na hram. A Gospod uopšte nije mislio na hram, nego mislio na svoje telo. Znači, vidite kako čovjek može da pogreši, kako mogu ljudi da pogrešno razumeju, tako isto i vi možete. Nemojte to da radite. Znači, ja vas upućujem na istine. Znači, vaskrsenje se dešava u trenutku smrti. Neki ljudi, nečiji duh se ne odvoji odmah od tela. Ima neki ljudi koji se zadržavaju malo duže. Zato se desi nekad da mrtav čovjek ustane. Desi se da čovjek iz mrtvačnice digne se. Znači, nije bio napustio duh još uvek telo. I to telo može da oživi. I onda one medicinske sestre kad vide mrtvaka da se digo u mrtvačnici, bježe ko da su vidle utvaru, sačuvaj Bože, strah ih uhvati.
ali to se, znači, telo se ne odvoji se u svaki duh odmah. Neki duhovi se odmah odvoje, većina, ali neki ostanu malo duže. Zato je pogrešno da potpisujete da vam uzimaju organe kad umrete. Oni to stalno traže od čovjeka, od ljudi, nas, da uzimaju naše organe, da ih prodaju drugim ljudima. Mi da budemo dobri, a oni da prave biznes od toga. I tako može da se izvade organi živom čoveku, koji je bio živeo. I onda oni često i ne provere da je stvarno čovek umro, nego mu izvade organe, jer njima trebaju organi za operacije, za trgovinu, za svašta, a oni i ne gledaju da li ste još umro ili živ, i vole da nisi živ, kobajagi. On te proglase mrtvim, iako nisi mrtav, jer trebaju im organi. Budite oprezni u vezi toga. Kada se desi nekada saobraćajna nesreća, čovjek onako polumrtav, ali nije mrtav, ako si potpisao, oni dođu i odmah vade organe. Znači, imajte to u vidu šta se dešava. Ajmo dalje, 9. tačka. Gospod je gospod i pakla. Večno se brine i o grešnicima. Znači, pakao nema, gazda pakla nije satana, nego gospod. Gospod je gospodar i pakla. Jer on da nije gospodar, šta bi radili đavoli jedan drugome, kakvo bi, oni su zli. Oni bi mučili jedan drugoga do beznađa, do užasa. Ali gospod, pošto je gospodar i pakla, on ne dozvoljava da duhovi koji žive u paklu budu mučeni preko određene mere, koju su meru zaslužili svojim životom i svojim ponašanjem i u paklu prema drugim duhovima. On to znači dozvoljava da budu kažnjeni od drugih paklanih duhova, ali ne preko mere, samo do određene mere. Znači, on je pravedan i prema ljudima u paklu, i on je gospodar, i on se brine o njima, i on voli i njih. Jer Bog je sama ljubav, on ne može nikoga da mrzi, on ne mrzi ni loše ljude. Ali loši ljudi ne mogu da dođu u nebesa, jer im je priroda izopačena. Gospod bi ih pustio, oni dođu u nebesa, zli duhovi dođu u nebesa, on ih pušta, ali on se vrate uskoro, jer njima se ne sviđa atmosfera u nebesima. Kako može čovjek, ajde da kažemo pušač čovjek, koji hoće da puši, stalno ima i taj nagon za pušnje, onda dođe u nebesa, u nebesu nema cigara, on bi rekao šta će meni to, ja hoću da pušim. On ide u pakao, tamo ima cigara, može da se puši, i on ide tamo. Znači, on je razvio svoju ljubav za stvari koje su štetne, znači koje ne dozvoljavaju da uđe u nebesa, jer u nebesima je predivno, ali ne može pušač. Mislim, on bi pokvario, on bi zadimio, on bi zasmrdio nebesa, tako da pominjem to samo kao primer, recimo. Ne mora da bude pušač, neko ko je razvio ljubav da bude kurva, recimo, voli da se kurva. Na nebesima toga nema, svaki čovjek ima svoju savršenu ženu i svaka žena ima svoga muža, nema kurvanja tamo. Njemu se odmah to ne sviđa, znači on ide tamo gdje toga ima, a nema veze što će to na kraju će da izgubi potenciju, pa neće više toga biti posle izvesnog vremena, ali džaba, on ide tamo gde on misli da je bolje trenutno za njega. Znači, samo to pominjem kao primere, ali možda nisu najbolji primeri. I tako, dragi moji, još da vam kažem 10. tačku i da vidim gde sam. Joj, sad 23 minuta. Opet se produži. Ajmo dalje. 10. razlika između mene i svih drugih crkava u koje vi idete i koje poznajete i o kojima ste čuli je ova. Karakter duha određuje večni život duha. Karakter duha. Ljubavi koje je razvio u sebi taj duh, ta duša, da kažemo. Ne plaća za grehove koje je počinio na zemlji,
već za grehove koje će činiti posle u paklu, jer je razvio u sebi takvu prirodu. Znači, to sam ja zapisao kao moju zadnju tačku ovdje, a zato, aj ovako da kažem, neće se plaćati za ono što je čovjek uradio sada, recimo na zemlji. Neće ga Bog kazniti za to, ali će ga kazniti zato što je razvio tu prirodu. Znači, on ne može, zao čovjek ne može da bude dobar. On ne može, on ako je zlo radio ovdje, on se neće promeniti posle smrti. Nema, duh se ne menja posle smrti. Duh ostaje isti posle smrti. Znači, ko je razvio ljubav za zle stvari, ta njegova ljubav ostaje sa njim kasnije za sva vremena. Ne menja se ništa posle smrti. Zato je problem, on će opet da pokuša da radi iste stvari i bit će kažnjavan za tu stvar, a ne za ono što je nekad uradio, da kažemo, dok nije ništa znao ili dok je znao, nije razumevao i tako. Znači, mnoge stvari, znači, kazna će dolaziti za prirodu koju smo razvili u sebi. Znači, sama ta priroda, sama ta grešnost, ona će da privlači kazne konstantno. Jer ja ću, ako sam ja razvio ljubav za kurvarenje, recimo, pa ja ću, prvo ne mogu da uđem u nebesa, jer ne mogu kao takav. I ako uđem, neće mi se sviđati, otići ću sam od sebe. A drugo, u paklu, ja neću moći da se zaustavim od toga. Ja ću gledati u paklu da se kurvam sa nečijom ženom, recimo, i taj njen muž će da me prebije. Prebiće me ko psa. Znači, recimo, ja bit ću kažnjen za ono što ću tada raditi, jer sam razvio takvu prirodu u sebi, a ne ono šta sam radio na zemlji. Znači, ovako, to je problem. Kakav je čovjek postao? Ko je postao? To je problem. Jer tu je odmah kazna greha. Jer ona razvija u meni tu prirodu. Kad god ne uradim nešto grešno, ja razvijam takvu prirodu u sebi. Zato su stari ljudi govorili, između ostalog, zlorađenje gotovo suđenje. Jer ja sam već osuđen. Kad zlo uradim, ja sam, znači, tu prirodu u sebi potpomogao i još više razvio i još više postao takav. I znači, ja sam već osuđen. Nema veze što me neće udarac stići odmah. Udarac će stići kasnije mnogo. Ali stići će zasigurno, jer to je moja priroda postala. Znači, ono zlo delo pravi me zlim. Razvija u meni tu prirodu. To je problem. To je problem, a nije problem samo greh. Nego šta je taj greh meni učinio? Dragi moji, znači dao sam 10 ovih razlika između nove crkve i starih crkava koje su više nevažeće. One postoje i ima i tamo ljudi dobri koji će biti spašeni. To Gospod će da osudi svakoga ko je znao, ko nije znao, ko je držao, ko nije držao. To je sada komplikovano. To samo Gospod može da razluči i razlučit će. Ali, znači imao sam samo 2 tačke danas. Jedna tačka je bila odgovor Josipu Gaviću, a druga tačka je bila razlike nove crkve od starih, pa praktično i to je bio odgovor Josipu Gaviću. Tako da je cela ova emisija izgleda posvećena njegovom pitanju. Znači sve se svodi na to. Šta je razlika? Jer Josip je rekao, nema razlike, ne viđa razliku, ne viđa zašto podele. A vidjeli ste sada u ovoj mojoj emisiji da su razlike ogromne, nepremostive. Tako znači Josip će da mi se javi i da mi kaže, je li razumeo sada? Ajde, slava Bogu, došao je, znači, trenutak
da završim program. 1 sat i 28, skoro 29 minuta. Eto. Bog. Ćao. Amin.